Predlažem ovako, pošto je cijela nedelja, da kažem tako, obojena džejevim odlaskom, da odigramo, na primer, džejeva pesma koju su promenili za 2020. godinu. Može, a? Može. Dakle, džejeva pesma polako. Ovako se. Džejeva... Džejeva pesma koju su promenili za 2020. godinu. Digice, molim te, kad hoćeš da učestvuješ, digneš ruku, Bane te doveze, ja ti kažem može i ti uradiš šta treba. Važi? Ok, gospodo, izvolite, neka igre počnu. Opa. Opa. Nisam mislio te igre, nego ovo. Ne te igre. Ja se nadam da si čuli dalje, dobro. Šta me je to prevarilo u dodiru tvom? Pluća mi je uništilo skroz sa covidom. Džejeva pesma koju su promenili za 2020. godinu. Mas, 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 diglo se na oči. Na ton. Kad bi znao mala, tr, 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 koju bi ja biro, tr, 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 vakcinu bi pravo, vakcinu bi pravo, u venu plasiro. Bane, imamo Dikija, Bane, molim te. Dikice, tri, četiri, sad. A Bane, vozi, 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 ne staje. Džejeva pesma koju su promenili za 2020. godinu. Gde si sad, moja brado, vidi na šta ličim ja. Idemo, Džejeva pesma koju su promenili za 2020. godinu. Igrali bi po pijaci i ulici, jer kafane ne rade. Gde ću sad s ovom ružom, ne osjećam miris njen. Pored mene, debil kino, dobih covid ja za tren. Džejeva pesma koju su promenili za 2020. godinu. Šta me je to prevarilo, a da, doktor Kon. Džejeva pesma koju su promenili za 2020. godinu. Ala bi te ala isprskao mala, litruma se psola kad se skineš gola. Džejeva pesma koju su promenili za 2020. godinu. Uspori malo, sudbino sestro, s tobom se igra Vučić maestro. Gde god on kaže, mi tu idemo, svi će najebamo. Džejeva pesma koju su promenili za 2020. godinu. Sad ostani kod kuće ti, jer znam da ćeš da zažališ kad izađeš pa se zaraziš. Džejeva pesma koju su promenili za 2020. godinu. Budim se često po noći i stavljam toplomer pod pazuh ja. I evo sada 3 sem sa 2 do mojega. Džejeva pesma koju su promenili za 2020. godinu. Iznajmiću kameru s pogledom na te. Da snimam te kad se skidaš u areni. Te scene će biti informeru date. I onda će da te šeruju kreteni. Džejeva pesma koja je izmijena za 2020. godinu. I Nestor laže ako ti kaže da virus je smešan i da ne postoji. Džejeva pesma koju su promenili za 2020. godinu. Ni na istok, ni na zapad, na severni jug. Granice su zatvorene, da ti kaže drug. Diki se javio, Bane, molim te. Dakle, Džejeva pesma koju su promenili za 2020. godinu. Dikice, 3, 4, sad. Kad pogledam iza sebe, Bane gura neki TV. Džejeva pesme koje su promenili za 2020. godinu. U plućima muči nenormalan bol, hvala državnom debaklu. Ne smem ni da pušim, a samo nebo zna, za sad bih spiko celu paklu. Džejeva pesma koja je promenjena za 2020. godinu. Ni na istok, ni na zapad, na severni jug. Nigde, nigde sad se ne sme
karantin je dug. Evo ga, Dikica, opet idemo od Dževa, pesma koju su promenili za 2020. godinu. Dikice, sada. Bio sam na autoputu do Preljine za minutu, sada kada žuti nisu tu. Dževa pesma koju su promenili za 2020. godinu. Ajde, zvolite. Jel opet nije na istok, nije na zapadu? Obrio sam bradu smelo, sad izgleda kao čelo. Dževa pesma koju su promenili za 2020. godinu. Znamo svi kako je nemati, pa nemati. Dževa pesma koju su promenili za 2020. godinu. Ba ne, ti niste. Ni na istok, ni na zapad, na sever, ni jug. Vrti nam se, predsednik u krug. Dževa pesma koju su promenili za 2020. godinu. Te njegove usne što ljube se same, znaju ko je kraljica drame. Dževa pesma koju su promenili za 2020. Ima neko nešto još, a? Nema niko ništa. Dikice, možda ti nešto da dodaš? Pa nemam ništa više. Opšte je konsenzus postignut u studiju da si mnogo ružan bez brade i brkova. E, jesam, pa šta misliš da ja imam bradu i brkova? Nije, navikli ste samo na mene, inače sam baš upadljivo lep, nego eto, sad se desilo. Brate, veruj mi na reč, baš si ružan bez brade i brkova. Ali nema veze, mi te volimo svakako. Ne, ne da ližeš, što te dovelo dotle gde si sada. Jezik unutra. Dobro, gospodo, hvala vam što ste učestvovali.